sad ćemo da radimo omegle, sad ćemo sve. Slama Geđa, pa brate, boji se, bukvalno se boji, nemojte ljudi. Brate, dosta na live. Pa dobro, brate, sam ja kriv što Geđa neće da skoči u basen. Ide na struju. Sad ćemo, ljudi moji, a jebote, Geđa, jedan mokar l. Ljudi, pa nisam ja kriv što Geđa ne sme, brate. Ha? Ajde, skoči, ajde. Manipulator. Ajde. Pišite komentare, hoćemo na omegle prvo ili da gledamo auto. Ajde, pišite komentare, omegle ili da gledamo auto. Ajde, ide s ove strane. Ajde, ako hoćeš, ako ne, nemo da se. Dobro iskočio, to bože. GG. Jebi ga, nisam ja kriv, ljudi moji, što se Geđa plaši. Znači, ljudi, pišite komentare, hoćemo da gledamo auta ili ćemo odmah na omegle. Aj, pišite komentare, bit će narodne kocke. Koliko sati? Tek je jedan, koliko ja stream? Tek 4 sata. Znaš kao, lajkite, ljudi, stream, idemo na 50.000 lajkova. Idemo na, jebote, ja pljunu sebe. Omegle ili, ako sam stavio TV, to je da gledamo auta.